želeo bih da vas pozdravim sve. Kao što smo najavili pre neki dan, evo prva dva pojačanja ćemo danas promovisati. Sa moje desne strane je Saša Ivković, štoper koji je bio igrač Partizana, i sa moje leve strane je Miloš Adivojević, bivši igrač Inđije, levi bek. Iz jednog i drugog igrača mogu da kažem da su bili ispraćeni ovu polusezonu, celu polusezonu, i naši skauti su pratili. Ja lično znam Sašu dosta dobro iz nekog ranijeg perioda da je igrao za Teleoptik i posle, naravno, polusezonu za Bačku, takođe i Miloša. Dobili smo jako dobre preporuke za jednog i za drugog, i sa te strane mislim da sigurno nećemo napraviti grešku. Angažovanjem od dva mlada igrača rešili smo da napravimo jedan, mogu da kažem, ne ravnopravno konkurišu za prvih 11, nego da uđu u direktnu konkurenciju. Znači, neće biti samo tu da popune broj, nego očekujemo i da zaigraju prvih 11. Kao što smo naveli pre par dana na prvoj konferenciji na štampu, angažovat ćemo samo prava pojačanja i eventualno par mlađih igrača koji će kasnije u neko dogledno vreme da predstavlja okosnicu tima. Izuzetno sam srećan što sam došao u Voždovac. To je klub sa bogatom tradicijom, sa sigurno jedan od najorganizovanijih klubova u Superligi, sa prelepim stadionom, i sigurno sam napravio pravi izbor. Što se tiče uslova, sve na visokom nivou, i daću sve od sebe da opravdam očekivanja ljudi iz kluba. Što se tiče trenera, takođe sam jako srećan što ću imati prilike da sarađujem sa trenerom Milinkovićem, i za njega sam čuo sve najbolje, tako da s te strane sam jako srećan. Konkurencija je jaka, imam jak motiv da što više dam od sebe i da se izborim za startnih 11 i da tako doprinesem što bolje rezultate klubu. Dobar dan svima. Drago mi je što sam dobio priliku da dođem u ovako jedan dobar klub, dobro, pre svega organizovan klub, sa izuzetnim uslovima, dobrom upravom i dobrim stručnim štabom. Pred nama, evo, sad počeli su pripreme, pred nama je pripremni deo gde se polako pripremamo za sledeću sezonu, kako ja, tako i ceo naš tim. Pokušat ćemo da se što bolje pripremimo, da što bolje dočekamo nove izazove. Naravno, kao što je i drug rekao, dobra konkurencija, dosta dobrih igrača, dosta dobro, spoj iskustva i mladosti, i sigurno da će biti svakako dobra konkurencija, što je dobro za tim. Tako da, eto, kažem još jednom, drago mi je što sam dobio priliku, daću sve od sebe da iskoristim i da opravdam ovo što mi je ukazano. Miloš je potpisao ugovor na 18 meseci, a Saša je potpisao ugovor na 30, znači na 2,5 godine. Miloš na godinu i po dana, a Saša na 2,5 godine. Pa to će umeđu vremenu, nisu još uvek, ja mislim, nisu, par brojeva je slobodno, vidjet ćemo uglavnom šta i kako. U nekom narodnom periodu će sigurno biti, malo pre sam nagovestio, i još pojačanja koje ćemo promovisati. Ane Lovrenčić je potpisao takođe ugovor na 18 meseci, on će biti predstavljen narednih par dana, i očekujemo najverovatnije u toku sutrašnjeg dana da i Nikola Karaklajić definiše sve svoje uslove i da sa njim takođe potpišemo saradnju na dugi niz godina. To je inače i prioritet ovog kluba, da imamo tim sa dosta iskusnih igrača uz koji će mlađi igrači napredovati, i da bude tim spojen mladosti i iskustvu. Zoki Milinković je poznat trener kod nas koji prevashodno ceni konkurenciju, i njemu je sve jedno da li je igrač stariji po godinama ili po stažu ili mladi. Sve jedno je po pitanju toga, on samo gleda normalno i teren, totalnu slobodu ima, i mnogo igrača prevashodno mladih je izbacio u orbitu i kad je bio trener OFK Beograda, posebno kad je bio trener Vojvodine. Tako da iskreno se nadam da će i Saša i Miloš iskoristiti ovu ukazanu šansu, da će opravdati očekivanja nas ljudi iz uprave Fudbalskog kluba Voždovca.